postoje teške uloge. Postoje neke uloge koje iziskuju možda veći napor, ali svakako teška uloga, samim tim izazovnija uloga i svako bi poželao neku izazovniju ulogu nego nešto što je, šta ja znam, lako. Opet, uslovno rečeno lako. Tako da, nije mi bilo lako, ali mi je bilo uzbudljivo. S Obodržom smo lepo radili, sarađivali, dopunjavali se kreativno. Što se tiče Pirotskog pozorišta, ima divan ansambl. Jeste mali, ali divan. I baš su, ono, baš sam uživao u radu sa njima i baš su lepu dobrodošlicu priredili nama. Tako da, radujem se ponovno saradnji.